prebiće te majke mi. A si videla? Ne. Ubila bi te majke mi. Jel bi? Bi, dosta je bilo. Nikad nije dosta. Imala sam zamisao, ali nažalost probudila se. Aj, snimamo video. Ajde. Daću ti 100 evra. 1000? Mama, dam ti 1000 evra ako ustaneš šta da snimimo. Neću. 10.000. Neću pare. Hoćeš poljubac od svoje najbolje ćerke. Ja možda. E, imam bolju ideju, mama. Sa, sekundu. Slušaj, ja ovo. Patike za trčanje, kad je pogledaju da u kraju kažu brza je. Oj, samo patike. Patike za trčanje. Ne voli se, nije pogoda za trčanje. Brate, ko je tebe pustio na TV? I čao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Danas sam odlučila da snimim video sa mamom, naravno. I mama skuplja preglede. Uspela sam da izvučem mamu iz kreveta, kao što ste vidjeli, tela sam da je prankujem, ali prank nije uspeo. No, odlučila sam da snimimo video u kome će mama da oblači stvari iz mog ormana. Ja inače nemam kao orman, pošto treba da se selimo već 5 godina i onda sam stavila, znači, samo neke stvari koje koristim ono stalno. Imamo i drugi orman koji je u maminoj sobi, možda ste vidjeli, možda ne. Znači, naši ormani su kao ono, ovaj, iz prodavnice, butik. Svi me pitaju, mama, zašto kao dobijam toliko para, zašto malo ne sredim u kuću. Šta kad će da se sruši zgrada pre nego što mi je opremim? Pa da, ali oni to ne znaju, tako da sada znate, za godinu dana ili koliko već treba da mi se sruši zgrada, joj, što sam ovdje crvena, šta je, ovdje smo ko pečene ćurke. Ovo super, nek pomisli da smo bile u Egiptu ili tako negdje na Crvenom moru, pogledaj kako dobra boja čovjek. Jedino mjesto gdje smo bile je na Tigalija, ani tamo. Ja, ni tamo. Znači, mama danas oblači stvari iz mog ormana, tako da vidjet ćemo kako će da joj stoji. Ako bi vi željeli da ja probam stvari, tačnije ja da probam njene stvari iz njenog ormana, obavezno da lupite like na ovaj video i ako dođemo do 50.000 lajkova, realno to je ništa za nas, tako da udarite ovaj like. Onda ću ja da snimim drugi deo. Ja ću da ti biram. Ja ću da ti biram, pa onda ti u drugom videu biraš tvoje stvari. E, mislim da je ova majica realno za početak dobra. Davat ću ti sve teže i teže stvari, ok? I ovaj šorc u koji verujem da možeš da uđeš. Imaš minut da obučeš ovo. Ja ću da čekaj da merim vreme. Za sve vas koji ne znate, izašao je novi video na Tips and Tricks kanalu. Igrala sam jedan na jednom protiv Supreme Nexusa, tako da ako bi voljeli to da pogledate, možete da pogledate. Ostavit ću vam dole link u opisu. Ja čekaj, moram da snimim ovo. Stani. Daži bre. Ne vidi se, ne vidi se. Snimam ti samo facu. Ajde, jel može? Čekaj. Ne, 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 tako, ne tako, na opačke si. OMG, šta si ti uradila ovde? Daj. Stani, stani, stani. Može ovako, ne mora. Da budeš ko ninja. Ma ne mogu da spustim, zaglavio mi. Čekaj. Ma neka bude ovako. Svi koji ste novi na mom kanalu, obavezno da bacite subscribe ako to niste uradili, zato što vas očekuje još mnogo cringe videa. Evo ga. Ne može pući, čaaa! Ti si luda, joj. Zbog koza. Zbog koza neće da ti. Ne, to treba da ti bude na vratu. Možeš. Znam da te čupa dole. Daj, okreni se da ti izvadim kozu. Šta hoće? Kakva mačka, šta je ovo? Uvuci malo taj stomak. Pa ne mogu. Prvi outfit je prošao. Okej.
Imat ćeš tri outfita. Treći će biti najteži i to ćemo vidjeti kako ćeš obući. Okay. Ima da mi pukne sve. Mama, jesi spremna da obučeš ovo? Ne. Sve normalno. Ipak ćemo to dostajemo za drugi video. A ako pređe 70.000 lajkova, onda ja oblačimo. Šans. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Mama gleda, mamina faca kad je bilo šta će da obuče. Ovako, baci tu belu majicu, baci je. No! E, to je majica koju ćeš da obučeš. Ovo je šorc. Sti normalno, on je... To samo na jednu butinu, ako mi stane. Ma, ulaziš u to lagano, veruj mi, mama. Lajkujte ovaj video ako mislite da mama može da uđe u ovo. Mama će dislajkovati. Šaj se, ajde, okej, da se okrenemo. Imaš, znači, imaš minut. Dok se mama preslači, želim samo da vam kažem da sam izbacila novu sliku na mom Instagramu, tako da ako je niste lajkovali, obavezno da je lajkujete. Odgovarala sam na komentare i lajkovala sam komentare, šaj se, lajkovala sam samo komentare gdje su pisali ljudi da sam lepa. Odlično. Vratila si se jedno... 50 godina. Aj, pusti sad stomak. Ma nemoj. Bravo. Odlično. E sada te čeka najteži challenge ikada. Ova mala uska majica... Ima da pukne na meni. Znači, stavi evo, pridrži. Kako ti se čini majica? Super, za izbjegavanje. Okej, i nisi spremna za ovo. Da ti vidimo facu. Čekaj, gledaj u mene. Gledam. Tačnije, gledaj u kameru. Nemoj da gledaš. Ne gledam. Stani, sad ćeš da ti pokažem šta ćeš da obučeš. Znači, ovo će biti preteško. Biće preteško da obučeš. Zato što ne može toliko da se istigne. Ali ja verujem da ćeš moći. Zato otvori oči. Si normalna. Marihuana. Marihuana, Helenke, samo za mamu. Ja inače ljudi ne nosim ovo. Nosila sam u srednjoj školi iz gasa. U osnovnoj, boga mi. Ne, u srednjoj. Dobro, možete. U srednjoj školi sam ovo nosila i vidjet ćemo, mislim, realno gledamo ta kombinacija je katastrofa, ali nema veze. Dala sam ti tu majicu, pošto je stvarno preteško, jedva ćeš ući u nju, pošto je veoma mala majica. I ove Helenke, ali ako uđeš, evo ja ću dodati na svoj video i lupit ću like, iako nikad nisam u životu lajkovala svoj video. E, onda ću ih nauči. Čekaš da se okrenem? A tebi je ovo smešno, a? A tebi smešno što sam postišnjena šunka. Ali, ja imam jednu ideju. A, to je? Dve stvari da mi daš. Pare i... Pare. Šaj za šta? Patike. I kačket. Okej, čekaj. Imam da ti dam savršene patike za trčanje. Znači, sad ćeš da budeš prava gasirka sa karaburme. E, ovo su patike za trčanje. Znači, topina, baš si prava mačka. A druga stvar je... Aha, kačket, da. I... Onda, možemo. Patike za trčanje, patike za trčanje. I ljudi, to je bilo to od ovog videa. Ja se iskreno nadam da ste uživali i da vam se svidjelo kako je mama uspjela da prođe sve ove challenge i da obuče moje stvari. Ja sam inače pre sitna, imam 50 kg, stvarno imam 50. Ja sam pre krupna, imam 100 kila. Nema veze, to je kao da imam. Ali idem na trčanje. Trčanje. Ako vam se svidjelo ovaj video, ne zaboravite da bacite like. Da se subscribe-ujete na moj kanal ako to niste uradili, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Šta uradi?